Pa ko je profesor? Ko je profesor? Ju provokime! Ju provokime! Završava svoj posao. Neka policija ne završava svoj posao. Budite mirni. Neće biti budite mirni. Pazite, Budite mirni. mi smo mirni, nemoj da ga steže za vrat. To je samo učenik škole. On provocira. Jel vidite vi koliko vaši provociraju? I svi ni molim to, ovi susede provociraju. Stvarno, neka policija i vama kaže da mi provociraju. To su za vratili iz škole.